Ne, evo, ja ću da se isto zahvalim gradu Pirotu, kao što se i naši glavni zahvaljuju. Uvijek sam imao neku želju, kad sam gledao prvi deo filma, da uđem u kuću Hadži Zafira. Ne znam, nešto mi tako sad volao da uđem, jer imao sam sreće da Hadži Zafir živi ovde, a da moja kuća bude u kući Bore Stankovića. To što je jako lepo osjećaj kad preto igrate, tu ste i to je vaša kuća, nekako ima i drugu dimenziju dobija i jednu, što se emocije tiče i nekako više želiš da radiš, ispunjeniji si i jako lepo. Srce mi je puno kad postoje tri, četiri projekcije, na svakoj projekciji čim se završi film, to malo prekomentarišim, ne znam baš da li uvijek tako, ali nema veze. Kad postoje projekcije, kako se završi film, kao da je predstava bila i dobiješ savršen aplauz, pre nego da bilo šta kaže, pre nego se voditelj pojavi, pre nego se bilo ko od nas pojavi i dobijete takav aplauz, mislim da je to jako dobro merilo i pokazatelj koliko se naroda dopao film. S njima mislim da je srce puno i nekako se lepo osjećamo, a i ovo sad što se desilo, ja sam nikada u životu nisam poklonio pre projekcije filma, i to je isto pokazatelj da je narod upućen dobro u ovoj film i da očigledno dugo priželjkivao, očekivao nastavak filma Zvone Zamfirove. Ako smo dobili ovako aplauz pre projekcije, pre nego da bilo šta vide, to znači da su oni nas već malo te ne prihvatili kao novog Maneta, novu Zonu i nove cele ekipe. Ja sam jako srećen kako je film ispao, vidim da svuda se lepo prihvata i nekako smo pričali pre nego da bude prva projekcija i druga. Ja sam stalno govorio, vede kasnije vidjet ćemo kako će biti, ali jako je bilo bitna ta Senta i Vranje. Baš prosto je, za prve dve pričam, naravno sad svaki grad mi je bitan, ali prve dve zato što je Senta dosta je hladnija, to je Vojvodina gore, sever, hladniji su, razmišljam sam kako će to prihvati i zbog govora i zbog svega, međutim bilo je sjajno. E onda smo imali fustit tremu za to Vranje, jer u Vranju smo imali za dve projekcije 2500 ljudi, što je jako, jako lepo. I onda kad smo vidjeli kakav je to aplauz bio, kako su dočekali svakog iz ekipe, prosto sad, što kaže moja majka, ovo je tvoje vreme, sad uživaj si nema. Danas mi rekla, danas mi rekla, ali to se odnosi bukva, ja kad ovo kažem, najnovno kažem za celu ekipu, stvarno smo 4 godine u projektu, mnogo je i nervoze bile, i brige, i problema, ali toliko smo, cela ekipa bila, svi, stvarno, od najmanje do najveće uloge, svi smo toliko pozitivni bili tokom snimanja i svaki domaćin je bio savršen, svuda smo se osjećali kao kod kuće i nekako sva ta energija pozitivna na snimanju, mislim da je to i zato je film ovako ispao. Tako da sad želimo samo da plivamo po gradovima, karavan ide od grada do grada i onako malo će biti to mali zamor materijala, pretpostavljamo za nas, ali nam je lepo zato što eto vidimo kako nas narod primi u svom radu, što bi rekli, ubrati, ajde dosta.